Pozdrav svima studentima, opet idemo na homogenu, linarnu, diferencijalnu jednačinu sa konstantnim koeficijentima. Dakle, kako smo rekli da se ona rešava? Tako što uzmete, napravite prvo karakterističnu jednačinu, znači gledate stepen, ovde je drugi izvod, znači lambda na kvadrat, ovde je prvi izvod, znači lambda, ovde ide 13, tako, to je jednako nula. Nađete rešenje ove karakteristične jednačine, lambda 1, 2, kvadratna je, minus b plus minus b na kvadrat, minus 4ac, to je minus 52 kroz 2, to je jednako minus 6 plus minus, ovo će biti 14 i 2, 16, znači 4 i kroz 2, znači to je minus 3 plus minus 2i. Dobro, znači imamo dve kompleksne nule. E sad, ja sam rekao da rešenje formirate u obliku e na lambda x, ok? Ali ovde sad imamo malo drugačiju situaciju, znači kompleksan broj u pitanju. I sad probam da stavim to na e na, e sad ide 3 plus, znači uzmete samo sa plusom, znači ovo ovde, i ovde će se generisati dva rešenja. Znači svako rešenje karakterističnog polinoma će da generiše po jedno rešenje. I pazite, ja ovde imam diferencijalnu jednačinu drugog reda, imaću dva rešenja i svakom rešenju prepisujem po jedno rešenje odgovarajuće koje je u bijekciji sa rešenjem ove polinomske jednačine. Znači, ovo je kvadratna jednačina, ali sad ću ova dva kompleksna rešenja ću da formirat ću rešenje, dva rešenja iz ovog kompleksnog broja, ali ću da uzmem samo plus. Znači, ovdje imam e na minus 3x, e na minus 3x i puta e na 2ix. Ok, znači to smo uradili. Išli smo samo na plus, zato što će kod kompleksnih brojeva, odnosno onih kod kojih se pojavljuje i, znači imat ćete ovako, ovih će biti konjugalno kompleksni. Znači, ne formira se rešenje tako što se ide e na lambda x, nego kao da jeste, znači krenete tako, ali vidite, znači idem samo sa plusom. Sa plusom i sad ću da vidite kako dobijem dva linearno nezavisna rešenja. Znači, krenem sa plusom i ovde imam e na minus 3x. Evo, e na minus 3x i ovde imam puta e na i fi. E na i fi je kosinus fi plus i sinus fi. To je Eulerova formula. Znači, Eulerova formula kaže, Euler kaže e na i fi jednako kosinus fi plus i sinus fi. Preko ovoga možete da dokažete recimo da je i na i realan broj, to je jako ovako zanimljiva stvar. Dakle, znači možete kolege da startujete devojku u klubu, jel znaš da je i na i realan broj? To je baš ovako dobar start. Dobro, znači tako može se pokaže da je i na i realan broj. E, i znači pomoću Eulerove formule dokažete da je i na i realan broj i onda ste srećni, ali nama ovde Eulerova formula služi da je e na i puta 2x kosinus 2x plus i sinus 2x. I vidite, sad, opšte rješenje, znači imat ću ovde e na minus 3x puta kosinus 2x, to mi je jedno rješenje. I imaginarni deo, to je e na minus 3x puta sinus 2x, to će biti drugo rješenje. E, napravite njihovu linarnu kombinaciju, c1 puta ovo plus c2 puta ovo. I onda ste dobili linearnu kombinaciju. Znači, dobio sam dva linearno nezavisna rešenja tako što sam uzeo realni i imaginarni deo. Znači, kad uzmete realni i imaginarni deo, dobijete dva linearno nezavisna rešenja. Njihova linearna kombinacija čine opšte rešenje
ove homogene, linarne, diferencijalne načine sa konstantnim koeficijentima. Tako je, bre, idemo, bre.